Pozdrav drugari, evo s novim klipu. Kao što možete vidjeti, igrat ćemo malo Raider. Ajde, teo sam neki izbacim klip, ajde izbacit ću ovo. Ako vam se bude svideo klip, lajkujte ga, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. Možemo početi. Evo, igramo malo. Neće ovaj klip biti dugačak, 2 minuta će trajati, to je to. Samo sam htio da izbacim da imate šta gledati. Malo ako koči ili secka laguje, to je zato što snima. Sutra ili prekosutra će izaći GTA. U stvari u subotu će izaći GTA. Jedino tad imam vremena, a sada sam imao neko malo vreme. Znate ljudi, škola i sve to mora se uči. Ali dobro, ja sam evo, da imate šta gledate. Znači, ja hoću da snim neki klip. Da, skor mi je 73. To. Pričali su mi dosta ljudi, aj neki snimi klip, snimit ću. Joj, da mi sad pređem skor, brate. Samo što sam rekao, ja sam... može. Ljudi, ja sad ovo dogledam, tako da, evo, stavit ću klip. Evo me ljudi opet, prošla na reklama i da pravimo... To, prešli smo ovo. Šta je ovo? Ej! Odigrat ću još jedan pa da završimo ovdje klip. Stavit ću ga se renderuje. Ako hoćete Farming 18 da u Time Plesu odigramo, da budu ubrzano, pustite neku muzikicu, pustite to. Napišite u komentarima, ako hoćete. Ako nećete, dobro. Rekli smo nećemo više, znači, evo, ljudi, evo tu sam kola, znači. Dobili smo ovaj neki dev, ako vam se vidio klip, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!